Zovem se Darko Stevanović, imam 18 godina, maturant sam u Matematičkoj gimnaziji Beograd. Bio sam prvi na državnom takmičenju iz istorije 3 puta. To od malih nogu, kad se setim nekih 3-4 godine, uvek sam volao da izvadim od knjiga koje sam imao kući, da uzmem neki atlas iz geografije i onako gledam karte. Tu je naravno bila i istorija, neki istorijski atlasi, a i volao sam da računam, volao sam generalno brojeve. Kad uzmem, na primjer, neku kartu, nešto iz geografije, uvijek mi je zanimalo koliko koji grad ima stanovnika, koja država, koliko je visoka neka planina. Sve je to počelo baš rano. Kad sam bio mali nisam se baš interesovao datum i to, ali volio sam, ne znam, srednji vek me jako zanimao, vitezovi, zamkovi, sve, uglavnom kako se živelo nekada, sve je to delovalo jako interesantno. I to se naravno kroz školovanje to se nadovezivalo, malo ozbiljnije. I onako profesori su vidjeli moj dar za tim prirodnim naukama generalno, a i ja sam negde razmišljao da bih volio da upišem Matematičku gimnaziju, jer sam njoj video dobru odskočnu dasku za sve moje buduće korake u životu, kako u školama naše, tako i u životu. I odlučio sam da upišem već u 7. razredu Matematičku gimnaziju, pošto Matematička gimnazija ima odeljenja za 7. i 8. razred osnovne škole. Pošto Matematička gimnazija ima posebno odeljenja za 7. i 8. razred, ja sam odlučio da ovu školu upišem već u 7. razredu. Bili smo podeljeni u 2 odeljenja od 25 učenika. Tu se radilo po drugačijem programu, to je bio neki napredni program gde imamo više časova matematike i fizike, što je normalno, jer smo samim dolaskom u Matematičku gimnaziju se opredelili za više časova i kvalitetniju nastavu iz tih prirodnih nauka. U početku mi to malo delovalo sve neobično, znate, 7. razred sam, drugačije, još nismo toliko izgrađeni kao ljudi. A onda dođete gde deca, svako je odličan, svako zna dosta i jednostavno samim tim želite i vi više da napredujete. U osnovnoj školi sam više pažnje posvećivao takmičenjima iz prirodnih nauka. Pre svega sam jako volio da idem na takmičenje iz matematike i fizike. Tu sam uglavnom osvajao nagrade na gradskom takmičenju. Nisam imao nagrade na republičkom takmičenju. Interesantno mi je bila jako i hemija, koju isto volim. U srednjoj školi sam se nekako više, kad sam došao u prvi razred Matematičke gimnazije, uvidio sam da bi mogao da probam i takmičenje istorije. Pogotovo što je naš profesor Aleksandar Glavnik stvarno zainteresuje mnoge učenike. Znam, mnogo smo puta ostajali posle nastave da pitamo nešto što nam nije jasno ili neko dodatno gradivo. Kako otišao sam na takmičenje istorije i vidio da je to stvarno jako dobra stvar. Ljudima kad spomenete matematiku i, na primjer, istoriju, oni to gledaju kao na 2 različita sveta. Jedno je prirodna, jedno društvena nauka i ljudi baš i ne povezuju te dve stvari, ali ja to drugačije gledam. Na primjer, matematika, njoj 90% su brojevi, znači sve se rade, izvršavaju se neke operacije, a tako isto u istoriji imate datume. Datumi su najvažnija stvar, isto tako bitke, koliko je vojnika bilo sa koliko s druge strane, opušteno sve u tim nekim, dosta toga u tim nekim brojevima. Tako da ja kad pročitam tekst iz istorije, ja prvo zapamtim datum, neke brojeve, tako dalje. I to me nekako prvo asocira kad mi kažete da povežem matematiku i istoriju. Isto tako na ovim takmičenjima nije sve samo da kažemo šta se desilo, moramo i povezujemo neke stvari, neke činjenice, a što imamo isto u matematici, tu neku logiku prepoznavanja. Takmičenje kreće od opštinskog ranga. Tu smo to onako malo lakši nivo. Kad dođete tamo dobijete test, izrada testa traje sat vremena. Većina testa se uradi jako brzo, ali ostanu ona pitanja koje se dvoumite, koje ne znate, a upravo ona prave razliku. Tu treba razmišljati, pogotovo u nekim višim rangovima. Na primjer, državno takmičenje iz istorije, vi napravite samo 3 greške i ostaćete bez nagrade. Ja sam prošle godine lično uradio ceo test i ostala su mi 3 pitanja. I baš nam se dvoumio oko njih, bukvalno 40 minuta samo razmišljam o njima i na kraju sam ih tačno rešio, eto baš upravo povezivajući tu neku logiku koja se može primeniti u matematici. Svake godine je žestoka konkurencija, a pogotovo bih naglasio ovu godinu zadnju, pošto smo mi takmičili sa školama koje su društvene, koje uče više od nas istoriju 3 godine, učimo samo 2. Tu je bila konkurencija baš jaka i trebalo je dosta znanja. Dosta trebalo je i van škole učiti, pomagao nam je dosta i profesor oko toga.
Iskreno da budem, nisam baš očekivao da ću biti prvi u tako jakoj konkurenciji, ali eto, na kraju sve ispalo super. Već dugi niz godina učenici matematičke gimnazije se takmiče na takmičenjima iz istorije, organizacije, društva, istoričara. Postoje različiti nivoi takmičenja od opštinskog preko gradskog, odnosno regionalnog i na kraju do državnog takmičenja. Mi već godinama sa prilično uspeha učestvujemo na takmičenjima. Naši učenici postižu dosta dobre rezultate, a Darko je samo jedan od čitavog niza učenika koji su poslednjih godina postigli odlične rezultate i osvojili državne nagrade na takmičenjima. Ovo je pre svega škola gde se izučavaju prirodne nauke i mislim da je najveći problem dece koji idu iz ove škole je vreme, jer imamo mnogo obaveza iz prirodnih nauka, a samim tim što imamo više iz prirodnih nauka, imamo više časova iz njih i nemamo, istorija nekako je stavljena po strani. Mada naš profesor glavnik stvarno se trudi da to nekako anulira, posvećuje nam dosta pažnje mi koji se odlučimo da idemo na takmičenje i onaj fond časova koji ima on maksimalno iskoristi, to su stvarno vrhunska predavanja gde na času može se nauči dobar deo stvari. Pa ja pre svega istoriju jako volim, nije mi to neko teško onako i kad završim sve obaveze u vezi matematike, fizike, informatike, neko mi nije problem da sednem kući i malo listam te knjige, sve što treba za takmičenje. Generalno, jeste da oduzme malo vremena, ali čovjek kako hoće sve može, tako da ja sam jako želeo da odem na to takmičenje, da to sve prođe dobro. On je jako skroman mladić i pomalo mu je nedostajalo samopouzdanja u početku. Mislim da je kod njega primarno bilo da mu malo više psihološki da delujem na njega nego što se tiče same struke, jer on jako mnogo znanja je imao i ima, ali kod njega je negde primarno bilo da ga nateram da počne da u sebe veruje. I to kada smo postigli negde zajedničkim trudom, eto, došlo se do ovih rezultata do kojih se došlo. Izuzetno je i naporno i specifično, pošto su učenici ove škole prilično zaposleni i prilično izloženi velikim naporima u smislu redovne nastave, tako da svaka vrsta vannastavnih delatnosti i angažovanja zahteva dosta truda i svega. Međutim, baš zato i mi insistiramo na načelu dobrovoljnosti za učešće na takmičenju i isključivo na takmičenju iz istorije učestvuju oni koji se dobrovoljno prijave, jer smatram da je to apsolutno preduslov da bi moglo bilo šta da se uradi na takmičenju, jer zahteva jako mnogo truda i napora, a ukoliko vas neko primorava na to, to onda obično izaziva veliku muku, veliki problem i zato isključivo, dakle, oni koji se dobrovoljno jave učestvuju na tim takmičenjima. Pripreme počinju jako rano. Eto, takmičenja opštinskog nivoa počinju u martu mesecu. Mi već ćemo sada u novembru mesecu početi se pripremamo za sledeću školsku, za sledeći mart. Dakle, potrebno je jako puno sistematskog, ozbiljnog i pre svega pravovremenog rada. Pripreme počinju tako što im ja negde pomognem da se prikupe najznačajniji podaci, dakle, koji su potrebni, pošto za pripreme im je potrebno više različitih udžbenika, tako da im ja pomognem u smislu odabira najznačajnijih podataka i činjenica koji će im biti potrebne za učenje, a pomaže im i tako što im povremeno šaljem neke testove probne za vežbu. Tu neku da zavolim i društvene predmete, jako mi je pomogao profesor glavnik, jer stvarno njegovi časovi su jako kreativni, jako zanimljivi, a bilo je još tu oko mene i drugara koji vole takođe istoriju i tako pričamo ponekad o nekim zanimljivim stvarima. Iskreno se me interesuje jako politika, a da bi dobro poznali politiku ne možete bez istorije jer se te neke stvari ponavljaju
Tako da cijel taj skup i politika, istorija, geografija, cijel taj skup društvenih nauka je jako. Pa profesor nam je sve pre svega pružio jedno veliko znanje, ali isto bih tako i naglasio neku psihološku stranu. Kad on popriča sa nama, ne znam, pre takmičenje, posle naravno da se ne nerviramo, kako treba da uradimo taj test. On se stalno trudi da nam pošalje neke materijale kako bi se što bolje spremili, ali eto i ta psihološka strana jako znači. Pogotovo nama mladima koji možemo biti nesigurni kad su neke bitne stvari u životu. Kad me pitate koji mi je onako istorijski period jako impresivan, to mi je nekako stari vek i Rimsko carstvo. Jer stvarno Rimsko carstvo je držalo tolike teritorije, tolike vekove. Nevjerojatno je kako je ta država opstala, kako je imala uređen sistem u odnosu na druge narode. Pogotovo tu neki imperatori kao što je Cezar, Oktavijan Avgust. Stvarno je bilo jako teško tolike narode uklopiti u tako složen sistem kao što je imalo Rimsko carstvo. Veliki broj ratova, velika vojna aparatura. Sve to jako ozbiljno izgledalo i stvarno nevjerojatna stvar. Sad sam maturant, pre svega želim da uspješno maturiram u ovoj školi. Počeo sam već da se spremam za prijemne za fakultete, pošto cilj mi je da upišem ili elektrotehnički fakultet ili prirodno-matematički, pa se dovolim između toga. Naravno, istoriju volao bi da mi ostane kao jedan lep hobi i onako da mu posvećujem pažnju u životu.